Između ostalog o svim ovim temama razgovaramo i u narednim minutima sa gostima redakcija. Sa mnom u studiju u ovom trenutku su Zoran Đelković, direktor javnog preduzeća Pošte Srbije, profesor dr. Slobodan Janković, Srpskog demokratskog saveza i Dragoljub Kojičić, politički filozof. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju ovoga jutra. Gospodine Kojičiću, da počnemo razgovor sa vama i da se osvrnemo na moju najavu za naš razgovor, a to je ovo priznanje koje je predsjednik Vučić dobio u Budimpešti juče i poruke koje smo imali prilike da čujemo od dva zvaničnika. Orban je ukazao na važnost stabilnosti u Srbiji, koja bi zapravo trebalo da garantuje stabilnost na čitavom Zapadnom Balkanu. Kako biste vi to ocenili? Ajde da krenem prvo od globalnog konteksta u kome se odvija taj događaj. Dakle, mi se zaista nalazimo u vremenskom razdoblju u kome se ništa ne može posmatrati izolovano. Dakle, ovo ima veze i sa izborom Donalda Trumpa i sa Minhenskom konferencijom i za ovom konferencijom, odnosno samitom koji počinje u Rijadu. Dakle, sve je toliko povezano i pošto je politika i dobrim delom i simbolička aktivnost, dakle, ovo je jedan izuzetno važan simbol za koji bih ja rekao, možda malo deluje preupotrebljavana fraza da se kaže da Srbi su na pravoj strani istorije. A zašto to insistiram? Zato što se ranije uvijek govorilo kao Srbi nisu na pravoj strani istorije, nego su, ne znam, Hrvati. I zaista Hrvatskoj jedina prednost u odnosu na Srbiju to što je članica Europske unije. U tom trenutku oni jesu realizovali izvesne koristi od svega toga, a pre svega koristi u komparativnoj politici sa Srbijom. Međutim, ovo što je Vučić dobio priznanje, to je višestruko važno. To sa jedne strane pokazuje da su odnosi između Srbije i Mađarske, što bi se reklo, u piku, u vrhuncu, jer to je njihovo najviše priznanje, posebno zato što je to dobio u ovome trenutku, posebno zato što se pokazuje i već se eksplicitno pokazalo i egzaktno da je recimo preko $200 miliona uloženo bilo u nevladine organizacije koje su mahom ili skoro sve bile angažovane na rušenju Vučićevog sistema vlasti, odnosno rušenje Srbije. Dakle, sve zajedno kad uzmemo u obzir, ovo je jedan veliki trenutak, a s obzirom da se, kao što rekoh malo pre, da se u Rijadu sprema jedan fragment jednog globalnog rješenja, mogu da pretpostavim da će da se i one gasne ucene koje su nam došle sa odlazećom američkom Bidenovom administracijom, da će da se revidiraju. Da li hoće ili neće, naravno nije na meni, to su složeni mehanizmi, često veoma inertni, ali u svakom slučaju je bolje nego da je ostala ona administracija. Ajde, dotakli ste se sada tog pitanja NIS-a, da iskoristimo onda priliku da poslušamo šta je upravo o sankcijama NIS-u rekao šef ruske diplomatije Sergej Lavrov, pa ćemo i sve to povezati i sa našim narednim temama. Suočavamo se sa situacijom kada oni koji su navikli na nepoštenu konkurentsku borbu pokušavaju da ometaju sankcijama naše zajedničko preduzeće NIS. To je veliki deo srpske privrede i bukvalno sada primoravaju da se odreknu saradnje sa ruskim investitorom, a u vezi sa tim smo se dogovorili sa srpskim prijateljima da nastavimo zajednički rad, da ne bismo dopustili štetu našim zajedničkim interesima. Dobro, gospodine Anđelkoviću, koliko je moguće da se izbegne šteta od američkih sankcija NIS-u u ovom trenutku? Evo, videli smo, Đurić i Lavrov su o tome govorili u Moskvi. Mislim da je izuzetno važno da je gospodin Đurić na tako visokom nivou, da je bila juče poseta, tačnije rečeno da je bio razgovor sa ministrom Lavrovim. Znamo poziciju ministra Lavrova ne samo zato što je ministar inostranih poslova, nego je jedan od najvažnijih ljudi u administraciji u Moskvi. I sa ovakvim izjavama jasno je da se traži rešenje. Ovo je jedan od važnih koraka, ako mogu tako da kažem, ka tom rešenju. Da se ja se nadam naravno da i ovi razgovori koji su sa američkom administracijom, a pre svega sa tim ORAF, kako se zove, da ne pogrešim, tom njihovom agencijom, da ćemo dobiti neki 60-90 dana da se traži, da se nađe neko rešenje. Da li će to biti ukidanje te odluke, ja u to ne verujem, zato što to je mnogo komplikovana stvar. Moralo bi da se žalimo, to je da se uputi poziv. Kongres bi morao o tome da odlučuje, što je dosta komplikovano. Ali mislim da svi ovi razgovori koji idu i ovo što je juče bilo kao neka, ako mogu tako da kažem, predsoblje konačnog nekog dogovora, u stvari stvaraju jedan temelj. Drugo, mislim da je poruka koja je pre neki dan, kad je to bilo prekjuče,
predsjednik potvrdio još jednom da će 9. maja biti u Moskvi, također izuzetno važna u sklopu ovih svih razgovora i očuvanja tih odnosa i sa Ruskom federacijom. Tako da ceo taj zbir mislim da ide ka nekom povoljnom rešenju. Ne kažem da to povoljno rešenje će biti, što bi rekli, vraćanje stvari na početak u smislu ukidanja sankcija, ali da će se naći neko korektno rešenje koje omogućuje da NIS funkcioniše. To mi onako liči i iz ove korektne izjave, ako mogu tako da kažem, Lavrova, to možemo da izvučemo. Da li će sad Rusi da kažu, mi se odričemo našeg učešća, ni to nije realno. Znamo naš stav Srbije i predsjednik Vučić je više puta rekao da mi nasilno da preuzimamo njihove akcije, kažem akcije u smislu vlasništva, nećemo. Tako da prestoji jedna teška diplomatska borba, ali mislim da u ovim novim, ako mogu tako da kažem, novim svetskim kretanjima i novom promenjenom politikom to je mnogo lakše nego da je to bilo pre mesec dana. Da je bilo pre mesec dana, mislim da budem iskren, teško bi našli neko korektno rešenje koje bi bilo korisno i za poštovanje te odluke, a s jedne strane, s druge strane i za poziciju NIS-a u smislu naše pozicije Srbije i pozicije Rusije, da ne budu ni oni poraženi. Uložili su u krajnjem slučaju velike pare. Znate, treba samo jednu rečenicu reći. Znate, ta optužba o tome da Rusija izvlače odavde pare pa finansiraju rat je potpuno netačna. Lako je ustanoviti. NIS je svoju dobit i našu dobit, i mi smo se odricali te dobiti, uložio skoro 3,5 milijarde evra u unapređenju NIS-a, ako mogu tako da kažem. Pre svega mislim na rafineriju u Pančevu, koja je jedna od sad najsavremenijih rafinerija koja u Evropi postoji. Dobro, sad, gospodine Jankoviću, na globalnom nivou manje ili više uspešno se započinju neki dijalozi. Ajde, evo, možemo komentarisati i ovo što se tiče američkih sankcija. Najavljeni su pregovori Putina i Trumpa u vezi sa postizanjem mira u Ukrajini. Zanimljivo da Zelenski nije na tom sastanku, ali vidjet ćemo do kakvih dogovora uopšte Putin i Trump mogu doći. A da mi to sada vratimo na ovo naše dvorište, kako do dijaloga ovde kod nas u Srbiji? Kako ove dve, kako mnogi kažu, dve Srbije da se pomire? Nema dve. Pa evo, jednostavno da se... Većinska Srbija, ima druga Srbija, imamo više naziva za Srbije. Pa idemo, evo, u sklopu odgovora na vaše pitanje. Osvrnut ću se i na nešto što smo prethodno čuli, pominjalo se USAID i tako dalje. Dakle, mislim da su mnogi ovde u panici. Otvaranje dosija o USAID-u pokazalo je prvo ko je sve ovde sarađivao, a drugo mi manje više i znamo. Znači, Ana Brnabić je svoju karijeru napravila prvo na USAID-u. Dakle, tamo je bila zaposlena, odatle je došla u NALED, opet američki program, da se ovde reformiše poljoprivreda, da se u suštini mali poljoprivrednik upropasti. To je jedna od glavnih misija NALED-a. Digitalizacija famozna i tako dalje. I sad imali smo ovaj upad jutros poljoprivrednika, tako u Rači, koji traže, između ostalog, da se smanji povećanje poreza i niz drugih zahteva vezanih za poljoprivredu. Drugo, imate, evo ga, Marka Đurića, sad ste pokazali njega, čovjek koji je počeo političku karijeru u Otporu. Da ne pričamo o Goranu Vesiću, čovjek koji je bio jedno od lice takozvanog žutog režima. I vi ako pogledate strukturu ove vlasti, uglavnom su to ljudi koji su bili vezani za Zapad i dalje su vezani na određene načine. Pa imate Šutanovca, molim se, jednog od glavnih promotera NATO-a, koji je ambasador sada Srbije u Americi, u Vašingtonu. To je bila jasna poruka, evo, brate, mi smo za vas i tako. Dobro, zašto je to sporno? Nama jesu partneri i na Zapadu i na Istoku i to se negde predstavljalo kao uspešna politika. Zato što se priča ovde kako su navodno nevladine organizacije protiv vlasti. Nevladine organizacije, njihov glavni financijer jesu javne ustanove, ovde trenutno, koji su preuzele prosto, jer su sami ti pripadnici nevladnih organizacija ušli u vlast. I onda su oni preuzeli njihova finansiranje. Pa, mislim, od najgorih, od Fonda za humanitarno pravo, pa nadalje. Dakle, glavni financijer države. I onda, evo, sad ovde Centar za stratešku stabilnost, kako se već zove i tako dalje. Pa to su ljudi koji su išli i navijali za pobjedu Kamale Harris. Dakle, njihovi članovi, uključujući i našeg ministra Nemanju Starovića, su bili u štabu Kamale Harris na dan izbora. I naravno, kao što to ovaj režim uvek radi, uvek pogrešno izaberu, pa su mnogi od njih najavljivali, spremite se za prvu ženu, Crnkinju, koja će biti predsjednica
Pa su promašili. Sad, zašto kažem da su u panici? Zbog USAID-a delimično, mada narod još uvek to ne zna, većina ljudi nije upoznata s time, ali i zbog onoga što se desilo u Sarajevu. U Sarajevu američka ambasada je otpustila sve saradnike, domaće i većinu ljudi zaposlenih. 30 njih. Jest. I dala je da se objavi spisak ko je sve radio za njih i šta je radio i koliko je para dobio. Tako da mislim da su ovde mnogi u panici sada da se to desi u Beogradu. Ja sam dobio odmah na Viber tu vest i video taj spisak, čak ima jedan Srbin koji je trebalo da služi za kontrolu. Dragan Mitrović za kontrolu Dodika. Pripadnik LGBT. Ali kasnije demantovano. Šta je demantovano? Da su Odnosno, sama ambasada, sad, pazi, koliko je verodostojno da su otpušteni, toliko i verodostojno ovaj demanti. Ali ono što sam ja dobio, da je američka ambasada, sad sve to moguće i montirati, ali kao da je demantovala da su... Pa ne znam ko je demantovo Trump i Elon Musk jesu najavili preispitivanje svega toga. Tako da mislim da su mnogi su tu u strahu. I vidimo, sad, pomirenje. Šta znači pomirenje? Pa ajde dijalog, evo ne moramo da se mirimo. Možemo sednemo za stol. Ono što, pa može da se sedi za stolom, jer je vreme više da se toliko, koliko 13 godina krađe, uništavanja, urušavanja celokupne države, da bi mogu jedan režim da nastavi prosto da potkrada ovu državu i najveća krađa koja se najavlja jeste taj Expo. Ali da se nastavlja trgovina čime... Pazite, kako je nastao ovaj režim? Koji je prvi potez vlasti? To je oslobađanje masovno kriminalaca iz zatvora. Kada Tomislav Nikolić, kada je postao predsjednik, potpisuje onu masovnu aboliciju, ne znam koliko hiljada njih se oslobađa, između ostalog tada i Kertesa, i Stanka Subotića, Bolira i razne druge. I posle vidimo vremenom kako Zvonko Veselinović postaje biznismen, Radojičić postaje biznismen i niz drugih ljudi. S takvim ljudima, koji dijalog s njima da vodite? Pa a šta je rešenje onda ove krize? Pa znate kako, rešenje je da zaista počne tužilaštvo da radi svoj posao. Problem je što tužilaštvo naravno ne radi svoj posao, nego i glavni tužilac Aleksandar Vučić. Dakle, on kaže sad ćemo da počnemo, čekaj, da li si ti tužilac? Ti si predsjednik države. Ti nemaš nadležnost da se mešaš. Dobro, ali ima informacije u vezi sa tim da će... Kakve veze on ima? Improvizacija. Sad, on zna da tužilaštvo sprema hapšenja. Kako on zna? I drugo, zašto... Kako je u svetu vezani? Zašto tužilaštvo kreće hapšenja u momentu kada se ljudi protive, kažu dosta je bilo više, treba da odgovaraju ljudi koji su učestvovali u koruptivnim radnjama, da se istraži. Da li su bile? Očigledno da jesu. A hoće li onda do tada trajati blokade? Hoće li onda dok tužilaštvo, evo, dok neko ne oceni da tužilaštvo radi svoj posao i dalje ne znamo ko to treba da oceni? Ja ne znam dokle će trajati. Ono što je dobro, to je da su se ljudi oslobodili. Dakle, postoje sve manje mesta u kojima ljudi nisu ustali i rekli podrška pravdi, podrška... Ima onih koji podržavaju, ali ima i onih koji su nezadovoljni takvom situacijom u školama. Pazite, škole su jedna stvar. Jeste, ali je nekako povezano. Kako su škole? Pa to je glavna stvar. To je glavna stvar. Blokada na fakultetima je došlo do blokade u školama. Evo juče me zove jedan prijatelj iz Mionice. Bio na rođenju. Blokade su nastale zašto? Zato što vi ne možete kroz institucije da se obračunate sa organizovanim kriminalom. Jer organizovani kriminal... Ne, u osnovnoj školi. Kao nastavnik... A zašto ne može? A zato što vi imate podršku, kažem, od početka sa vrha vlasti. To treba da se istraži. Jer ko je dao, molim vas, koje firme su angažovane između ostalog na železnici? Zašto sve košta kod nas? Pazite, zašto kod nas autoput košta barem duplo više ili ta železnica... Ili imaš dokaz za to? Naravno, to su javno objavljene. Čekajte, evo, železnica, evo konkretno, železnica u Grčkoj, od Atine do bugarske granice, rekonstrukcija 160 miliona evra, pa i tamo narod ustao pokazuje da je bilo korupcije mnogo manje. Da se bavi tim. Da se vratim evo na pitanje... Rekonstrukcija je zamena pragove. Kao funkcioner SNS-a. Prethodno ste bili u SPS-u, je li tako? Ne, prethodno osnivao sam SPS. Jeste. I to je stranka koja ovde parazitira na vlasti od 44. A što parazitira? Pa parazitira non stop. Pa dobija podršku građana. Gospodine Kojičiću, ajde da ne zalazimo sada u te rasprave. Gospodine Kojičiću, se vratimo na ovo pitanje, evo,
škola, osnovnih i srednjih škola gde imamo određenu obustavu rada, imamo roditelje koji su nezadovoljni takvim načinom rada ili nerada, sad kako hoćete. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić se obratila i rekla zapravo da bi negde početak marta, kada je reč o blokadama na fakultetima, trebalo da bude krajnji rok da se zaustave kako bi školska godina iole imala smisla, ali je već upitno kako će to izgledati u narednom periodu. A sad kada je reč o školama, kako je moguće da smo došli u tu situaciju da nam deca ne idu na časove? Evo, od kad je počelo drugo polugodište, to se vrlo selektivno održava. Gospodin Janković je primetio neke anomalije, da kažem, u prethodnom periodu. Ja bih dodao u prethodnim periodima. Naravno, samo s tim što isto ne mogu da se složim da kažete da SPS parazitira. Ja sam se inače borio protiv komunizma, sam doktrinarno antikomunista. Ali to su ljudi koji su dobili uvek određeni procenat glasova. I uvek su sa tim procentom glasova operisali onako kako su oni smatrali da je najcelishodnije. Da li je to bilo kad je manjinska podrška Koštunici, recimo, ili kasnije koalicija sa DS-om ili danas u jednom među... To toliko. Također, što se tiče, stavili ste primjedbu da su neki ljudi bili u nekim partijama. Evo ovako, odmah da vam kažem. Ja sam bio u 3 partije. Ali sam uvek bio, ni za jotu nisam promenio ono zbog čega sam isterivan iz gimnazije, recimo, 71. godine. Ne, menjaju se i partije na kraju krajeva. Ali aj sad da se vratimo na ovo. Pa dobro, ali jedno je kad vi promenite partiju koja dolazi na vlast i onda ste na vlasti pa imate poziciju zbog toga, a drugo je kada imate... SPS je na vlasti. Ja nisam izašao iz SPS-a, nego me izbacili zato što sam podržao Aleksandra Vučića u decembarskim izborima. A SPS nije podržao Aleksandra Vučića. To je malo paradoksalno. Ne, podržao je sebe. Oni išli samostalno, a ja sam mislio da je najvažnije da je SNS pobedi ubedljivo, jer je to sigurno za državu. Izvini, pusti. Ali to je... Druga tema sad. Recimo, odmah da vam kažem nešto. Ja vas nigdje nisam vidio ni u jednoj političkoj borbi. Ja se borio protiv Miloševića, borio sam se protiv Alije Izetbegovića, protiv Tuđmana na različite načine i što je plauzibilno da se kaže i što treba prećutati, pa delimično je protiv DOS-a. Prvi sam ustao protiv DOS-a u jednom intervjuu i tako dalje, protiv Hašima Tačija. Pa nisam jedan lično kao vi. Bio sam na protestima od 90. godina. Znate kako kaže Otto Binswanger, morate da se uosjećate, morate biti deo toga. Znači, ja vas lično, ja poštujem ovo i u meni ovo, tamo vam dobro dođe što ste rekli. Evo ovako, znate ko je napravio kapitalnu štetu ovoj naciji i ovoj državi? Ti blokaderi. U 2 smisla. Pod jedan, zato što u trenutku kada se Srbija, što se kaže žargonski, zalaufala u svom ekonomskom usponu i zaista se nalazi... U gomilanju duga, mislite. Pa sad, ovaj ko gomila dug, ovi koji kupuju vile širom sveta, iznose novac, to nije šteta. Lako je zadužiti se kad imaš 1000 evra. Ma čemu? Čekajte, šta paušalno? Pa lupaš, ne razumeš. Ne, pa ne vredi. Ali ne, pa spustite, pazite, sve zemlje se zadužuju. Evo da spustimo. Jer činjenica svakog meseca država se zadužuje za barem milijardu evra. To je činjenica. To je kao kada ti kažeš da imaš 500 evra platu, pa si zadužen 25.000 dinara. A kad imaš 2.000 evra, zadužen si 50.000. Opet si manje zadužen nego kad imaš 100.000 platu. Po MMF-u. A ne razumeš šta ti radim ja kad su ekonomije ne razumeš. Aki, čekaj, bre, čovjek. Po MMF-u, po doing listi, po, recimo, stepen inflacije... Ne, odmah da vam kažem. Shvatili da je bila korumpirana, da je plaćana. Svaka zemlja je zadužena u Evropi, u Evropskoj uniji. Svaka je pa niko to ne postavlja. Znate šta, osjećam nijansu zlobe u ovome sad što ste rekli. Što je na svojoj zemlji. Pa to je zlobno tako. Pa to što ste rekli, pa naravno da se zadužuje. Ali koliko je zadužena? Ko je manje zadužen? Pa ko je manje zadužen? Pa ko je manje zadužen? Čekajte, pa evo ko je manje? Rusija, Belorusija, tako je. Pa naravno. Pa ono kad ne da... Uzmite Rumuniju. Da se vratimo na školstvo. Ajde, ako nije problem. Manje od Srbije. Koliko procentualno od GDP-a? Znate koliko je? Koliko procentualno? Vi znate prvo kako se računa bruto-društveni proizvod. Ja znam kako se računa. Ja sad ako uzmem kredit od 1.000.000 evra, moj BDP lični raste za 1.000.000 evra. Čekaj, ja te pitam, odgovori mi na pitanje koliko je ta Bugarska zadužena od GDP-a? Nisam pomenuo. 72%. Koliko je Rumunija zadužena? Koliko je Rumunija? Pa koliko? Pa ti si pričao Rumuniji. Ako je Rumuniji. Srbija zadužena, pazite. 45%. Ne, zvanično 50 i nešto odsto. Nije tačno. A nezvanično 100%. Nije tačno.
Pa evo, pogledajte, 45%, proverite. Ali ovo sada možda našim gledalcima i ne znači mnogo, da se vratimo na ono što su životni... Sve to jeste povezano, ali ajde... 112%. Koliko je Italija? 163%. Jeste. Pazi, druga kapitalna šteta koja se za buduće generacije pravi, koja se pravi demokratskom ustrojstvu zemlje, u sve anomalije koje smo prošli, niko ne negira da nije bilo anomalije. Čekajte, šta je to naša... To je ovo da se izvlače deca iz srednjih i osnovnih škola i da se stavljaju u politički proces za nečiji račun. Još nešto, vi verovatno to... Pa za čiji račun? Molim? A za čiji račun? Za rušenje zemlje. Znači, čovek koji se zove Amos, 50. godine, čovek koji se zove Karne Ross, u novije doba, kreatori takozvanih tih obojenih revolucija ili kako oni kažu leaderless movements. Oni kažu ovako, ponekad iz opravdanih razloga zaista krene spontani revolt dela naroda, populusa i tako dalje. Kao što je bilo recimo u Americi Black Lives Matter, pa je bilo nešto i u Hong Kongu i tako dalje. Ali onda on kaže ovako, ali Tomkec, u prevodu mačori, mislim na žargonski srpski jezik, oni čekaju za senke. Znaš ko su ti? To su oni koji nemaju nikakve političke ideje, nikakvu političku ideologiju, nikakav personalni kapacitet da izađu pred naciju i da dobiju više od svi zajedno 5% ili 6 ili 10. To su oni koji čekaju iza zavese da bi parazitirali. Vi ste rekli reč parazitirati. Ovo je pravi primjer parazitiranja. A ko su ti ljudi? Ova takozvana opozicija, ima ih 10. Oni stoje iza protesta. Da. I strane službe koji njih koriste. Ali koje strane službe? Ajde da vidimo. Pošto sve velike sile podržavaju ovu vlast. Ajde da vidimo koje su to strane službe. Evo ovako, iz našeg okruženja pogledajte samo, znači pokušajte da budete dobronamerni prema svom narodu. Nemojte uvijek da budete negativni. Ne, molim vas. Nemojte oblik samo mržnje. Ovo je ružno. Ne, ovo je ružno. Prvo, ja volim svoj narod. Sad mi kad odgovorimo da mi je ružno. A mi ne kažemo to što ti pričaš. Ne, ružno je. Kako ružno? Ružno je prvo, ja kritikujem vlast. Pa vi ste blatili ljude malo pre promenio. I ne narod. Moj narod volim, srpski narod volim i srpsku državu. I zato im kažem treba da se rešimo ovih kriminalaca. Ali znate, pazite, ovo je... Ako volite što podržavate onda srpski neprijatelj. Pazi, evo Hrvatska. Koje neprijatelje? Štanovca, Brnabićku, Milićka, Vučića, koga? Koje? Evo, konačno, ali je pitanje na kraju... politički element. Ono što ste rekli sada, dakle, pitanje vlasti, vraćamo se na pitanje mogućih izbora. Dakle, jedino na izborima je moguće smeniti vlast. Imamo deo opozicije koja ne želi na izbore, žele prelaznu vladu i to je jedino što vide kao rešenje ove krize koju trenutno imamo. A s druge strane, vlast koja kaže nema šanse da dođe do prelazne vlade. Da. Pa povezan je taj predlog, taj predlog dela opozicije sa kojim se slažem, se odnosi na to da, pošto mi nemamo regularne izbore, dakle, prvo, ajde, s jedne strane, to je greška i opozicije, mislim, to je malo i do opozicije, koja je rasturana dugo već, što nemaju kontrolu na svim izborima. Drugo, kod nas mi nemamo žurirane biračke spiskove. U mnogim opštinama, ne kažem svuda, ali u mnogim opštinama nemamo. Ali također ta ista opozicija ne želi da sedne za stoj i razgovara o tim uslovima izbora. Kada su bili prethodni izbori, predsjednica trenutno Skupštine Ana Brnabić, tada premijerka je pozivala na te pregovore i razgovore, nisu se odazivali. Šta je poziv na tu prelaznu vladu? To je koncentraciona vlada. Dakle, to znači da se u Skupštini, postojeće partije koje su u Skupštini, izaberu vladu koja bi obuhvatila sve one koje... I jel vi vidite mogućnost za to u ovoliko podignutim tenzijama? Da sednu... Čekaj, ovi koji imaju 2% da uzmu da imaju ministra na primjer policije, a? Ko je pričamo oni koji su u parlamentu, niko nema 2% u parlamentu. A oni imaju za 2%. Pa ko ima 2%? Pa to vidi. Kako su izabrani u parlamentu? Moraju da imaju makar preko 3%. Eto, ti koji imaju 3, 4 i 7%, oni da uzmu vlast. Gde to ima, bre, na svetu? O čemu ti pričaš? Dakle, i da se onda organizuju... A ovo što ima 60% da glasa sada za... Pa čekaj, pa naravno... Dobro, ali ako se sumi verodostojnost pričam koji je predlog, da se smire tenzije. Dakle, da se u parlamentu izglasa... A mogu da kažem koji je predlog? Da se izglasa, znači, konstitucionalna vlada koja bi organizovala onda iole fer i puštene izbore. Jer na ove izbore koje organizuje ovaj režim... Evo, ovde su i članovi tog režima, pripadnici.
koliko god neko... I mi vama da prenesemo vlast, da ti budeš ministar, a nemaš ni 0,1% podrške. Ne ja da budem ministar. Ko je rekao da ja budem? Dobro, dakle, oni koji imaju određenu podršku i zbog koje se nalaze u Skupštini. Čekaj, ovako da razjasnimo. Dakle, imali smo mi prelaznu vladu pitali ste, posle 5. samo da oktobra. završim. Dakle, neće se u svakom slučaju, s jedne strane, ono što traže studenti, ako pričamo o tom zahtevu, jeste da krene to procesuiranje. Konačno da krene. Koga? Ne ovo, pa ljudi koji su umešani u korupciju, pazite, o čemu se radi? Vi ste imali prvo, kad već ovaj glavni tužilac Aleksandar Vučić se pominje, on je prvo rekao imamo 100 i nešto... Što govoriš gluposti? Imamo 100 i nešto dokumenta. Što govoriš gluposti? Dobro, ajde sad da se ne vrati. Znamo sve što je bilo pre meseci, a nemamo... Hoće da raspravimo ovo o prelaznoj vladi. Samo sekund. Znači, hoće kompanije... Ne, ako mogu... A može, gospodin Anđelković najmanje imao vremena da kaže samo o prelaznoj vladi. Zašto mislite da je nemoguće? Prelazna vlada po svim istraživanjima. Sada, ovi koji su sada traže prelaznu vladu, imaju negde između 2 i 3%. Oni koji ne traže, do duše, ima kreni promeni 6%. To je, negde su svi na cenzusu, ovo 3% koji im je taj Aleksandar Vučić sa 5% spusti na 3%, jer inače ne bi ušli nikad. I sad oni sa 3% i 5% i 2% bi hteli da budu ministri. A da ovi koji su dobili poverenje građana 60%, jer kad SNS i SPS se doda, to je 60%, da oni glasaju za te ljude. Pa gde to ima? To smo mi uradili posle 5. oktobra. Ja sam pregovarao, ali je bilo pregovora, da napravimo prelaznu vladu u kome su bili i SPS i svi drugi i da se onda raspišu izbori. I to je bila greška, da budem iskren. Ne možeš da dođeš na vlast bez izbora. Mora da dođu građani Srbije da glasaju. Ta priča o biračkim spiskovima, stani malo vre, ta priča o biračkim spiskovima, pa 2.054.000 birača je bilo na Kosovu, a ne živi 800.000 ljudi. Jer ti nekoga ko je prijavljen u Srbiji, a otišao da radi u inostranstvu, ne možeš da izbrišeš. Može da umre on pa da ga izbrišeš. Tako da ta priča je potpuno onako kako razmotati ovo zamršenu klupku? Nemamo vremena. Nemamo vremena, presjeći će nas režije na kraju. Možete li sada pričati kako moj prijatelj u hoćete? Mionici bio, pa narod je revoltiran što mu deca ne idu u školu. Ja kažem, šta ima da revoltiran bude na, evo on pominje Anu Brnabić, neka bude revoltiran na te nastavnike i direktora u školi u Mionici, pa nek se skupe, pa nek odu da pitaju te nastavnike. Ej čoveče, od mog poreza ti trebaš moje dete da učiš, koje još Marija Tereza rekla ko ne šalje dete u školu osnovno, mora da je u zatvor. Ne ide u školu u zemlji. Je u redu da ja idem reč? Pazi. Evo recite, ako možete. Čekaj, mi pričamo o neprijateljima sistema. Gospodine Janković, moramo da završimo. Ma ne USAID, ma ko je USAID? Pa to mi je tek, pa vi ste to naučili na kursevima. Dobro, ja ću onda da odjavljujem emisiju u ovoj galami. Hvala vam mnogo što ste bili uz program Kurir televizije. Došli smo do kraja današnjeg izdanja redakcije. Ostanite uz program Kurir televizije. U Pulsu Srbije ćemo govoriti o ovim početku pregovora o mogućem kraju rata u Ukrajini, a postavljamo i pitanje kako postati pilot Vojske Srbije. Vidimo se ponovo i sutra od 7 do 10. Doviđenja.